vi bacite like i subscribe. Ako ne bacite like i subscribe, Nešto da kažem. Ako moj brat bacite like i subscribe, ili će vam bijem. ako ne bacite like i subscribe, pa voda Nećete dobite. biti mrtvu u grođu. Ako ne bacite like i subscribe, bit će bum bum. I ovako. Kako to? A mi Sara radimo nešto. Hoćemo naš brat Znaš šta će radimo? Ovako više radi. Bumbe. Bomba. Ne. Odin nin. Samo da me kažem ljudi. Ko igra Stila Bring Road? I u 90. I to bi vam najbolje igrice na ceo svetu. I Fine Bring Road. 6-7. I Fine Bring Road to je. To je najbolje. Ako radite to, znači bacite like i subscribe. A mi ćemo sada da skočimo na krevet. Pipi kiwi. Ljudi, moj brat samo će mi svima ovako, pa poslije ja pa Lukas, ajde. Ajde svima mi. Čekaj. Drži ovako. Čekaj ljudi, za sekundu, čekaj samo. Čekaj za sekundu. Evo ovako. Aj, ljudi. I ja neki salto radim, aj pomesiti. Ja. Posjeti. Ajde svima da vidim šta radim. Aj, vidite ljudi, mi on skočimo pa će dođi naš brata. Ja bi šao. Brat. Daj. Evo sada. Ja što vidite šta će radim. Ispred. Beži tam. Simaj mene majmune. Sremicu strus. Čekaj, ovo da pomerimo. Pomeri se kurac. Juri, ja ću pravim nešto, aj sve mene. Ne, prvo mene. Ja sam tebe snimao. Ljudi, imamo tu pokojni laptop, ali hoće da se... Ajde ljudi, vidite, sad će radim sada. Ako vi znate ovo, pustite da ova majmuna kameru, da mislim. Ako vi znate ovo, stavite ovdje noge kao imam i uvarite. Nije tako, nije. Aj sve mene ti meni, da vidim. Ne mogu dati svi ove majmune, samo ti. Aj sve mene, svi. Ljudi, vidite kako ja radim. Samo sam radio na kukarača. Ma vidi, ne kaže kukarača. Sam ja radio tako ljudi. Naravno da sam skočite. Sve mame. Idemo da otvorimo na mamu.